i ne da opravdam tako nešto, ali zaista znam da ima najboljeg prijatelja za kojeg sam ja milion puta i dobio na Facebooku poruku i čuo i s kojim je izlazila u grad najnormalnije, ali ja tog čovjeka poznajem i znam totalno da je to velika jedna glupost. Tako da, sad opet kao što ne kaže, nikad ne reci nikad. Ali, ne znam, me ne komentariš, ne zanima ništa ovaj odnos. Tako da, samo odgovorio sam ti na pitanje, daš. Imala je napolje prijatelja za kojeg su mnogi mislili da ima nešto s ima. Još uvek ga imam, pozdrav ima ga i dalje, da, pozdrav za Viću. I, mislim da nije problem što...